I ćao svima, dobrodošli u jedan gameplay. Danas opet igramo Minecraft. I evo ga, danas ću da vam pokažem. Na serveru igramo opet, samo na nekom drugom. Sa drugom smo otišli na drugi server, zato što tamo smo sve imali zlata i sve, i nije nam bilo više zabavno. I napravili smo već veliku kuću i dosadilo nam je tamo da budemo. Tako da preselili smo se na drugi server. I tu smo opet počeli sve da pravimo, tako da danas sam odlučio da vam pokažem to. I evo, krenut ćemo. Ova, što vidite, kuća desno, to je moja, a ova je od mog druga. Sad ću da vam pokažem moju kuću unutra kako izgleda. Evo, kao što vidite, ovdje imam tri peći, tu imam kovčeg sa ovim kamenom i tako. Onda tu imam razno razno svašta, ovde ja mislim da ovde imam zemlju i pesak. Tu imam alate, sve i naravno hranu koju sam jako teško nabavio. Na početku nisam imali hrane pa je bilo malo teže, ali s vremenom sam ja nabavio i hrane. Evo, kao što vidite, tu imam isto svašta. Tu imam baštu. I idemo gore. Tu imam zlata i gvožđa koju sam jednu cele noći sam kopao rudnike i tako sam našao. Onda ovdje imam ovaj oklop. Tu imam isto dva alata. Tu imam cigle. Mislim, blokove od cigle. I tu imam samo cigle koje sam ispekao od gline. I tu imam drva. Onda idemo napolje da pokažem šta imam tamo. Ajde da pokažem i drugu kuću. Pošto igram na serveru, ne mogu da mu otvorim, tako da morat ću da razlupam ovo. Kao što vidite, on ovde ima isto kao tu peče i tu pravi late. Gore ima spavaću sobu i tu gore još ništa nije napravio, ali s vremenom će napraviti. Na ovom serveru igramo pa jednu nedelju dana i zato nam nije ovako, nema puno stvari. Onda tu imam ogradu, sam postavio da zombi ne ulaze. Tu imamo rudnik koji ide dosta dugačko, tako da to neću da vam pokažem. Tu imamo ovu baštu koju još nije pokupio zato što danas još nije igrao. Tu ima lubenica i trsku. Onda s one strane nismo ništa pravili, samo smo ogradili. Aha, gladni smo, poješćemo malo spremljene. Šta je to? Krmenadla. Tu imamo kao, eto tu, ne znam ni zašto ovo služi, nema nikakvu korist, ali eto tu je. Onda idemo tu dole, ovo sam danas pravio, nisam još završio skroz jer dosta tu treba još da se radi da bi to izgledalo lepo, ali tu sam zato napravio za pecanje da ima nešto kao izlaz na vodu i kao što vidite tu može da se peca. Jedno sam i upacao dosta stvari, tako da vredi. Ja to već sam 40. level, možda niste primetili, ali dosta sam dugo kopao zlata i ubio zombije prvi put, dok još nisam imao ovaj oklop. Kao što vidite, ubijali su me dosta puta zombi i onda morao sam s njima da ratujem, kao što bi to rekao, i zato sam već 40. level. I eto, to je bilo to. Kada bude bilo dosta pregleda na ovom klipu, onda ću praviti još gameplay ovom. I eto, to je bilo to i ćao svima.